Pozdrav ljudi, Piflorosto ovde i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ću otvoriti sve kesice iz ove kutije, tako da like i subscribe da bih nastavio sa time i da otvorim celu kutiju, pošto ovde ima 36 kesica. Pa hajde da krenemo sa otvaranjem svih ovih kesica. Ovde ima 36 kesica i hajde prvo da vidimo šta ćemo da izvučemo iz prve. Nisam siguran da li ću stići da izbrojim sve, ali prvi fudbaler koga smo dobili je iz reprezentacije, čini mi se, Curaçao. Ovo je nebitno. Ovde je Bern, reprezentacija Norveške. Onda imamo Kajseda. Dobili smo i fudbalera Uzbekistana Ali Kulova, reprezentacija Obale Slonovače, i tu je i Mele, tako da to su prve sličice koje sam dobio. Hajde da to malo nekako pomerim, da to malo lepše izgleda. Idemo sada na sledeću kesicu. Opa. Ovo je tek druga, bit će ih dosta, tako da evo iz reprezentacije Obale Slonovače pa Maroka. Neću sada govoriti svakog fudbalera. Evo ga, Ridiger iz Real Madrida. Tu je i Danilo iz Brazila. Još jedan Brazilac, Magalhaes. Onda smo dobili Adea i reprezentacija Jordana. Idemo dalje. Ovo ću isto ovako malo da sklonim. Ovo ću ovako ovde da stavim, čisto da bi se videlo. Idemo na sledeću kesicu. Opa, odmah srebrna sličica, reprezentacija, ja mislim da, Saudijske Arabije. Tu je Freze iz Amerike, rekao sam da neću sad svakog fudbalera, Seivalda sam dobio, nekoga iz Urugvaja sam dobio, opa, Darwin Nunez, on je bio u Liverpoolu do prošle godine, Gil i Iskanderov. Ovde ostavljamo to sa strane. Sad ukoliko se vide ove kesice tu dole levo, ja se izvinjavam zaista. Pokušavam da to uradim najbolje što mogu. Tu je zeleni. Opa, evo ga Dani Carvajal. Ja mislim da on čak nije ni pozvan, izašao je sad skoro spisak, tako da ni jedan fudbaler Real Madrida. Tu je Julian Alvarez koji je postigao sjajan pogodak iz slobodnjaka protiv Barcelone za Atletico Madrid. Tu je Onana iz Belgije. Milar. I tu je Kabini. Još uvek nismo sada ništa toliko dobro dobili. Ali hajde da nastavimo, verovatno će, ja se nadam bar da će ovih 36 kesica nešto dobro da se pojavi. Ne znam ni na koji smo kesici, znam da nismo ni prvih 10 otvorili, tako da tu je Miller iz Australije, neko iz Češke, reprezentacija Hrvatske, Lee iz Koreje, tu je Rashford, fudbaler Barcelone, na pozajmici iz Manchester Uniteda, Atis i još neko iz Koreje, a to je Cho. Tako da za sada smo na tome. Jako je vruće napolju, meni je otvoren prozor, tako da to malo pravi pometnju ovde, ali nema veze. Ovde je neki fudbaler iz, nisam siguran sada 100%, ne vidim lijepo, ja se izvinjavam, Paketa iz Brazila, neko iz Uzbekistana ponovo, neko iz Alžira, Saibari iz Maroka, Soma iz Japana i Gregorić iz reprezentacije Austrije. Biće ovo solidan špil na kraju, mislim špil, solidan, ne znam kako bih to drugačije nazvao nego špil, solidan top karata, sličica. Ja ostao u Yu-Gi-Oh fazi. Johansson iz Švedske, tu je Ashuramatov iz mnogo fudbalera Uzbekistana dobijam, za sada primećujem, Seidu iz Gane, reprezentacija Ekvadora, evo je. Imamo još Golizadeha iz, uvek mešam, neću ni da kažem koje dve reprezentacije, tako da hajde da vidimo kako će to dalje da ide.
Ove sličice se ne dobijaju u svakoj kesici, tako da ja ne znam ni šta ovo znači, ali nema veze. Idemo na sledeću kesicu. Op. Mislim da se ovde nešto svetluca. Da, tu na kraju, sad ćemo da vidimo šta je to. Tu je Šik iz Slovačke, Manzambi iz Švajcarske, Martinelli iz Brazila, reprezentacija Gane, grupna fotografija kao grupna slika, Adeyemi iz Dortmunda, to je moj omiljeni fudbalski klub, ali mislim da sam video da ni on nije pozvan na svetsko prvenstvo. Opa, Urugvaj iz 1950. osvajači tadašnjeg svetskog prvenstva. Op, ja sam nekoga preskočio, nisam. I tu je Konate iz Francuske. Oni su jedni od favorita. Po mom mišljenju Španija ili Portugal će da osvoje. Napišite mi u komentarima za koga vi mislite i napišite mi šta vi mislite o albumu i šta mislite o sličicama i da li ste izvukli nekog dobrog. Idemo dalje. Mislim da se ovde svetlucaju dve čak sličice. Tu je Uzun iz Turske, srebrni grb Japana, Šlager iz Austrije, opa srebrni grb Norveške. Tu je Čežmi i evo ga Harry Kane, fantastičan strelac, jako dobra igra za Bayern i reprezentacija Haitija. Ne znam na koliko smo kesica otprilike, ali otvorit ću još 3 pa ću napraviti pauzu da bih izbrojao. Hajde da vidimo kako će to dalje ide. Opa, još jedna srebrna sličica. Ovo bi trebalo da je Novi Zeland ili, ukoliko sam pogrešio, izvinjavam se. Tu je Souček, njega već imam, Kima već imam, Valencija, ne onaj koji je igrao za Manchester United pre 15 godina. Jude Bellingham, opa, reprezentativac Engleske, Fajardo i Dani Olmo iz Barcelone. Idemo još 2 kesice. Mislim da se opet nešto svetluca. Vidjet ćemo šta je to. Jer se ova sličica ubraja u ovih 7, ne, u redu. Ali mislim da sam pogrešio sada, ništa ne svetluca. Tu je Kušanov, mislim da njega imam. Evo ga Kukureja. Tu je Plata, koju još uvek nisam dobio. Ueda iz Japana. Hinkapije iz reprezentacije Ekvadora. Ryerson, iz reprezentacije Norveške i grupna slika reprezentacije Egipta. Evo i ona da je vidite lepo. Op. Hajde još jednu kesicu da otvorimo, pa ću da vam kažem sa koliko još raspolažemo. Op. Nešto mi je ispalo, ali nije bitno. Tu je Beiranvard. Evo ga Lindelof iz Švedske, koja je otišla na svetsko prvenstvo bez jedne pobede u grupi preko Lige nacija. Haddad. Tu je Austrija. Balbuena iz Paragvaja. Tu je Salman iz Katara i Carasquilla iz Paname. Pravim samo malo pauzu pa ću vam reći koliko je još kesica ostalo. Ostalo je još 24 kesice. Hajde da vidimo da i njih otvorimo i nadamo se da ćemo možda neki ekstra stiker da izvučemo, to bi bilo jako lepo. Op, ovo je neko iz reprezentacije Bosne. Šunjić, Vamik, Minamino, Baturina. Nisam dobio, opa, Mohamed Salah, koji je sada napustio Liverpool iz reprezentacije Egipta. Tu je Diallo i tu je Experience, koju ova reprezentacija još uvek nema na svetskim prvenstvima. Ovo će im biti prvo. Op, otvaramo dalje. Ovo je bilo malo smotano, ali na kraju smooth ispalo. Dakle, tu je Rabija. Tu je Rašio, Wolfe,
Naizon Nogo iz reprezentacije, čini mi se, Curaçao. Tu je Rafa Leao iz Milana koji igra za reprezentaciju Portugala, Watanabe i Xhaka. Idemo dalje. Opa, evo ga grb reprezentacije Švedske. Onda imamo još Sorlota iz Norveške, Alvareza iz Meksika, opa, nešto svetluca iza da vidimo šta je to, Richards iz Amerike, Arnold koji igra za Real Madrid, ne mogu ovo da pročitam, ja se izvinjavam, i mislim da reprezentaciju Australije srebrnu sličicu, evo je. Idemo dalje. Ovako je mnogo lakše da se otvori. Tu je Doan iz Japana. Za sada nisam nešto pretjerano zadovoljan ovim otvaranjem, ali ukoliko se vama sviđa, obavezno like i subscribe. Demiral iz Turske, Aljo Hani iz Saudijske Arabije, tu je Lutajev iz Tunisa, Ture Australijanac, ne bih znao kako ovo da pročitam, da li je Kačace, Čačače, nemam pojma, ali iz Australije je, i Lovro Majer iz Hrvatske. Idemo još. Uspeli smo da otvorimo još jednu kesicu, mada to nije bilo teško. Tu je neko iz Švedske, a to je Elanga. Tu je Galindez iz Ekvadora, opa neko iz Francuske, to je Rabiot. Akanji iz reprezentacije Švajcarske, Abu Taha, neko iz Maroka, Masina, i grupna sličica Belgije, za koju nisam baš 100% siguran da li smo izvukli do sada. Imamo još par kesica, mislim da ima još 15-ak. Opa, opet nešto svetluca. Tu je Van Heke iz Holandije. Tu je Kokču iz Turske. Opa, Brazil iz 62. kada su osvojili. Onda imamo Vegu iz Meksika. Ne znam da li je vegan, mnogo glupa fora, nema veze. Brenet, opa, neko iz Nemačke, to je Leroy Sané. I ponovo neko iz, pa čini mi se da ovo Curaçao, a to je Dicon. Ostali smo još sa nekoliko kesica. Sad ćemo i to da otvorimo. Evo ga Majele. Gledajte ovo, znači ovo je neverovatno. A ne, nije to ta... Mešam neke dve zastave, ali nije ni bitno. Tu je Kajembe, Diata, Atija iz Egipta, Singo iz Obale Slonovače. Tu je Declan Rice, opa, on će sad igrati finale Lige šampiona, i Tim Rim. Imamo još nekoliko kesica. Pa hajde polako da nastavimo, napravio sam još jednu malu pauzicu, ja se izvinjavam, sklonio sam malo ovaj nered koji sam napravio na stolu. Tu je još neko iz Bosne, to je Katić, opa, reprezentacija, pa ja bih rekao Ekvadora, srebrna sličica. Tu je Jacquez, Johnston, Sanchez, ne mogu ovo da pročitam, mislim možda bih mogao, ali Ezalzouli i Sliti iz reprezentacije, da li ovo sad, ja mislim da je Tunisa, ne Turska. Cvrc. Idemo dalje. Tu je Baješ, Hatem, Barčenaš, Seol, fudbaler Crvene zvezde. Tu je ponovo reprezentacija Australije, mislim da sam to dobio, neko iz Kanade. I Escobar, ne onaj na koga vi mislite ili na koga ja bar mislim, nego fudbaler. Idemo dalje. Nema ekstra stikera, nažalost. Vargaš je tu, Nemić, Vitinja, i on igra finale Lige šampiona sada. Tu je Alhaidos, McKennie, reprezentacija Francuske,
i Ben Old koja je 2002. tako da nije toliko star. Ovaj čak je jako mlad. Tek 24. Evo je reprezentacija Češke. Čini mi se da je ovo Češka. Pa piše iza, ja ne znam zašto ja ne okrećem sličice. Tu je Švajcarska. Još jedna srebrna iza. Tu je Albrikan iz Saudijske Arabije. Opa, Gvardiol iz Hrvatske. I evo ga, Leo Messi. Njega ćemo da ostavimo ovako ovde. Danso. I srebrna sličica Brazila. I nju ćemo. Tako da super, izvukao sam Messija. Rekao bih da je time ovo otvaranje poprilično uspešno. Mislim da je ovo najbolja kesica bila do sada. Evo ga Dinje, ovo mi ne treba. Srebrna sličica Obale Slonovače, Molina. Quintero. McGree iz Australije, želeo sam da proverim da nije Novi Zeland ali nije. Tu je Lukaku, Lakaka. I Pedersen iz reprezentacije Norveške. Idemo dalje. Odmah neko iz Nemačke, a to je Gorecka. Kahveći, Fati. Reprezentacija, ja mislim da je ovo ne znam ko je ovo. Onda, dakle, ovo je, ja mislim, Curaçao. Ne mogu, dosta ima reprezentacija koja ne znam, ovo ne valja. Kluivert i Brahim iz reprezentacije Egipta. Imamo još tu nekoliko kesica. Evo ga Junis, Joao Neves, Cabral, neko iz Kanade, to je Larvea. Reprezentacija Portugala, nije Ronaldo, ali nalazi se na sličici, tako da dobro je. Čini mi se da se nalazi, da, evo ga gore. Tu je Unai Simon iz Španije i Weghorst iz Holandije. Idemo, ja mislim da ima otprilike još 10 kesica. Bongonda, Ayhan iz Turske, Huerta, onda je tu Tah iz, ili Tah, kako ga da se čita, Nuno Mendes, reprezentacija Maroka i Heung-min Son, koji sada igra, čini mi se, u Americi, a bio je doskoro u Tottenhamu, koji je izbjegao da ne bude na ovom, da izbjegao da ispadne iz Premier lige. Opet neko iz Argentine. Paradeš, Austrija, odlično. Varela, Ndiaye iz Senegala, je li tako? Dobro je. Tu je Ćaleta Car iz Hrvatske. Vite i Hiki. Opa. Još par kesica nam je ostalo. Hajde da vidimo. Srebrna sličica Švajcarske. Tu je Elija. McKenzie ponovo. Ugarte. Rodriguez. Wright i Carrascal. I umeđu vremenu sam izvadio poslednjih 7 kesica, tako da hajde još njih da otvorimo i da privedemo ovo kraju. Izvukao sam sve. Tu je Cipenga, tu je reprezentacija Urugvaja. Paz iz Argentine, Minda. Providenče. Wood. I tu je Florian Wirtz koji igra za Liverpool. Još 6 kesica sada. Hajde da vidimo kako će to da prođe. Evo ga ponovo neko iz Bosne. Tu je Mujakić. Svanberg iz Švedske. Duverne. Ake iz Manchester City-a. Tu je Arasketa. Kanuš. Ovde piše za koga oni igraju i ovo sve iz glave izlačio. I Ekitike koji igra za Liverpool.
I ostalo nam je još 5 kesica, hajde i sa njima da završimo. Op. Evo je srebrna sličica Češke, ovo mi ne treba. Još jedna srebrna sličica Maroka, Zakarija, Jito iz Japana, Karši, neko iz Južne Afrike, Apolis, mislim da nisam toliko mnogo dobio Južnu Afriku. Tu je Guehi, još 4 kesice. Op. Idemo. Vasilj iz Bosne, Vidra iz Češke, tu je Bučanan iz Kanade, Luka Modrić, odlično, i njega sam dobio. Tu je Mvogo, inače sam Ronaldo dobio, vidjet ćete na šortu ako budete hteli, pogledajte moje šorce. Jakobs i Krokombe. I tu su još 3 kesice, hajde još 2. Napišite mi u komentarima za koju kesicu mislite da je najbolja, ne znam da li ćemo dobiti nešto dobro do kraja. Williams iz Gane, Bergvall iz Švedske, Gaj također, iz Senegala, ponekad, evo je reprezentacija Argentine, tu je Painsil, evo ga Jimenez i tu je Vengi iz Australije. Ja mislim da Novi Zeland, ako sam ga pomenuo, ni ne igra ovo svetsko, tako da nema veze. Idemo dalje. Tu je Lagerbielke iz Švedske, Widmer iz Švajcarske, Mbokazi iz Južne Afrike, Kasimir, Lerma, Soutar i Al-Rashtan. I idemo na posljednju kesicu u ovom otvaranju. Evo je. Tu su Koulibaly iz reprezentacije Senegala, da ne pomešam slučajno opet, Muldur iz Turske, Pierrot, evo ga Oli Watkins, on igra za Aston Villu, da, Adekugbe iz Kanade, još neko iz Uzbekistana, ili tako da, to je Erkinov i Fofana iz Obale Slonovače. I time bih završio ovo otvaranje. Ukoliko vam se svidao video, obavezno like i subscribe. Ukoliko vam se svidao ovaj video, obavezno like i subscribe, a mi se vidimo u narednom videu. Tako da, ćao!